Аня, обукла съм пиджамо. А помниш тако като обучеш нещо ново, па съм да сетиш прелепо? Да. Я да. Чакай го нещо накарадно. Да. Да сетим, а битно да е ново. Да, нещо старо може да ми стои прелепо, а осетим все нещо шмунтало. Да. Па ти знаш да ништа нисам поново што носила прошла сезона? Рекла си. Ништа. Можда, не знам, једну пиджамицу и то је то. И то знаш кој, ону са девојачке вечери. А, ja sutra kad budem uradila tretman lica. A? Ne znam od koga da tražim to. E, Sanja, obukla sam pidžamu. Idi ko. Ne skoro ništa novo. Pa dobro, ali tako ispada. Ne ispada tako. Pa ja znam da smo htjeli i ti i ja, razumeš. Kontaš? Izvini, ko normalan? Ko ne bi htjela? Može da kaže, ne, nego ko ne bi htjela da priča sa tobom? Ne, ne to uopšte. Mislim, evo ja, ne znam. Ko normalan ima emociju i priča da voli nekog najviše posle dva dana. Kao ono nekako. Ne, nego je stvar u tome što sam ja samo neko ko se trudi da bude realan i ko neće probleme, razumeš, bar ne na taj bolestan, mislim, na taj način. Postojem i te kako znaš... Popi to za grlo samo. To se ne pije, to se sisa. Dobro. Kažem ti samo da ne bude da... Znaš, mislim, lepo sam ti, ono, bukvalno sam ti ljudski rekla. Znači, ništa nismo pričali ni o čemu. Samo pričamo o normalnosti. Dobro, ali možeš? Drži se jedne priče, brate. Znači, nebitan je odnos. Bitno je to da ako sam ja rekla da sam sa tobom bila iz ljubavi, da je to to. Da nikad nisam gledala na ovaz, eto to jer apsolutno, realno nije ni kakav novac, razumeš. Dobro, to nama nikada nije ni predstavljala problem. I zašto te stvari dovode u pitanje? Pa znam. Što to dovode u pitanje? Pa znam. Meni to nijedna trenutka nije bila bitna, razumeš. Uvijek smo se, brate, imali i sve ostalo, razumeš. Šta ti kažeš demantuj? Šta demantuj? Pa ništa, samo isto tako, znaš, ono, bole me... Ne, ako ti je dao da to kažem pet puta da bi to bilo... Ne. Pa koja je onda pobuda? Ne. I zato sam ti rekla, znači, nemoj... Meni ovo ne prija. Dobro, jesi ti sigurno moj ljubav? Ne, ja sam u tvoj, ali ti nisam. Okej, jesam. Jesam i tekako. Ne, ja jesam i tekako. I tekako. Ovo ne bi da se dešavio više ovo sve, poslednji put, zato što ja ne mogu da podnesem. Okej, ne mogu ni ja. Ne zbog toga što sam ja... Ne mogu ni ja, ja ne želim uopšte više da mene neko napade i da meni govore da ja ispadam budala ili šta god, kad znam da niti... Niti šta god, razumiješ. Evo šta je budala ispadam, veruj mi. A nebitno uopšte ko je budala, ko nije, razumiješ. Slušaj me, ne želim uopšte da razmišljam ko će šta da misli tebe. Iskreno, želim samo da prvenstveno mi budemo srećni, to je to. Sve ostalo me, ne da me ne zanima, nego to je to, eto. Ukoliko ti i ja ne možemo da budemo srećni, makar... Ti si to bio rekao za crnim stolom, kad sam ja, ono, bila striktna jer sam bila povređena, da ne želim više ništa, ti si rekao, i to par puta, ja sam rekao, ja tebi dalje volim, ja kao u fazonu... Ja nikad nisam prestao, kraljice, ja nikad nisam prestao. Kao da, znaš, mislim, meni... Ali, Tamara, ja nikad nisam prestao. Dobro, što radiš te kontra? Zato što ja nikad nisam prestao. Razumeš? Nikada. I verovatno u nekom dužem periodu neću prestati. Dobro, zašto radimo onda? Razumeš? Zašto nije... Pa ni ne trebamo uopšte da radimo bilo šta, razumeš? Treba samo da pustimo i to je to. Ali ja sam pustila i pričala sam... Ali meni sad sve... Ali sve smo sad rešili. Evo, sad... Ali stvarno ja smo sve rešili. Stani, da smo rešili... Stani. Da smo rešili... Dve osobe. Okej, evo da rezimiramo. Jesmo rešili to što su sumnjali u seks i te gluposti? Jesmo. Jesmo rešili za financije? Jesmo. Da li smo rešili da li postoji neka... Gasi mi se mozak. Da postoji neka korist između mene i tebe? Jesmo. Da li smo rešili da li se volimo međusobno? Jesmo. Sve smo rešili. Samo još šta treba? Ti i ja. Da nađemo tačno naš zajednički put. I to je to.
kraj. Ali ti ja smo i našli put. Da, da, stvarno napravim. I nalazimo ga. I svakim trenutkom je sve lepše i lepše, razumeš? Pritom ja sam divlja, ja se pripitomljavam. Ja ovo nikad nisam radila u životu, ja ti kažem najiskrenije. Znači, nikad nisam bila ovakva. Tebara, ti si, mislim, ono, nebitno, ono, nikad te nisam prevarila, niti ću ti ikada prevariti, razumeš? No, to u pitanje ne možeš da dovodiš, razumeš? Nisam ni pomislila na to. Razumeš? Niti ti. Niti sam i ja isto konstantno ovako miran ili nemam pojma. Ali ja tebe u nijednom trenutku nikada nisam zavlačio. Niti bilo šta. Nisi, ali... Razumeš? E, a to je najbitnije. To znači da si mi našto posebno. Dobro, ali sad mi reci, da li ti je trebalo, pošto me to buni, da li je tebi trebalo ovo večera za ti... Znači, mnogo mi je bilo ljudski kad bi mi rekao da iskreno čekao sam ovo samo da ja... Šta? Svarno sebi potvrdim da je tako. Ne. Da se više nikad ne bi potegla ta tema. Dobro. I to je to. Samo zbog toga. Da složim u glavi samo, da neću odmah da reagujem. Hoću da prvo složim pa onda da odreagujem. Jer mi je više muka reakcija. Samo iz sebi skačem u stomak, a onda i ljudima oko mene koji me vole. Aha, znači ti u prevodu si mene iziritirao, da kažem uslovno rečeno, da bih ja to rekla tako pristrasno kao što sam rekla večeras, da bi to bilo očigledno da se više ne bi potegla ta tema u prevodu. Ne, u prevodu da ja sam za to da koje god mi je pitanje da odmah odgovorim, da se više nikad to pitanje ne bi ponavljalo. Da li ja sam 5 puta odgovarala na isto pitanje? Da, ali što se tiče, fuj mi ovo što pričam, nekih stvari... što i sama voditeljka potvrdila, tada nisi odgovorila, samo si rekla da ne, kao to nije istina. Zašto? Za, nemam pojma, za seks ili šta god. Ali mene to stvarno ne zanima. Niko nije pričao seksu, ali mene to stvarno ne zanima. Ti si pomenuo to, je li tako bilo? Da. A što ti to trebalo, samo ne razumiješ? Da. A ti znaš i te kako? Samo si iz kulera i te to. Hoćeš iz kulera. A mene to zaboravlja... Hoćeš 5 minuta da ne pričam. Ali može tako? Samo si iz kulera. Ti jedemo nešto. Spremit ću tebi, ja nisam. Još ćemo zajedno. Ako ti ne budeš jela, neću ni ja iti. Neću tako, ti si gleda. Pa onda neću ni da ja nisam ni ja. Pa onda ću jesti. Pa onda okej. Neću to žurim. Nije u čemu, jer stvarno mi ono, lepo mi je s tobom, razumeš, u svakom smislu, to je to. Da, nego samo to kad pominje žurim i ispada kao da tebe nešto forsiram. Ne forsiram. Ne forsiraš ni ti mene, ni ja tebe, razumeš. Želim da ono, bukvalno da... Ja želim samo da pustimo i to. Isto. Ako treba, nek se desi, ako ne, možemo da ostanemo i... prijatelje i ća, razumeš, i... Samo jedno pitanje, pošto si... nebitno, znači, uopšte nije bitno sve okej, kako god da se na kraju desi, ali me zanima taj deo, ako si ti... Mislim, čini mi se da se kod tebe kao u glavi da ti je ringišpil i da... si čas u jednom momentu 100% siguran, pričaš mi o nekim jako velikim stvarima, u drugom momentu kao ono naš, ono blame-o, pa sad kao naš, može i ne mora. Vidi, ja ništa ne tražim, ja sam neko ko konstantno sam na tim velikim stvarima. Ali kako možeš, ja to nisam jedan moment izjavila, razumeš? Nisam rekla to tebi. Šta tačno? A ti si taj neko koji je meni prvi rekao, ej, ja bi volela, ja bi... Dobro, ali šta?
Dobro, ne. Ne razumem, iskreno. Ali, ajde da nemam pojma. Znači, ja ništa ne pričam o tebi, samo nemam. Ajde samo da pustimo. Eto, ajde da ne pričam uopšte o odnosu, ali pričat ćemo tipa šta nam smeta i šta misliš o tebi, da bi tebi poboljšala. Evo, hoćeš tako da pričam. Evo, šta tebi smeta kod mene? Eto, ajde. Ajde, krenemo. Pa ne želim više negativne stvari, ja sam ti rekla što... Pa dobro, samo mi reci... Smeta mi to što si neodlučan, eto, to je to. Prvi insistiraš da ja budem odlučna i to mi je kontradiktorno. Jer ja sam ti rekla... Samo to? To nije samo, to je velika stvar. Dobro, evo, maksimalno sam odlučan, evo ti. Da. Evo, zato što ja sam bio... Ako ti je to... Da, to mi je zato što je to toliko normalno. Evo ti. Maksimalno sam odlučan, uvek sam i bio odlučan i znao sam tačno koga želim. Jer će mene to motiviše i... Znam koga želim, znam šta želim i znam koliko želim. Mislim da i ti sama znaš isto koliko te želim. Da, ali mi je bilo krivo sad kad si rekao malo pre ono. Tako da... Svako će se desiti, naopako će se desiti. Normalno. Ali najbitnije da nešto imaš u glavi, to je to. Ti te kako znaš da... Da li me je povredilo, to mi je ono kao... Jedna priča, malo pre sad kao fuzonu, malo kao puštao, pa nismo ti ja kombinacija. Normalno da nismo. Znaš, ne mogu da povređujem sebe, stvarno, niti želim. Znam, ali samo, ono, evo, ja ću sada, evo, posljednji put da dam sve od sebe, daj ti sve od sebe, razumeš? Neću da se svađamo na sednicama i ne želim da se uopšte svađamo zbog gluposti i bilo čega. I samo te molim da staneš iza mene kada neko krene da... Svaki put. Svaki. Ali nemoj samo kao večeras, nego konkretno reci, slušaj, iskulirao sam ti jedan drugi put, molim te, moja stvar, poštujem te, ali to je moja devojka ili moja bivša devojka ili šta god. Znam ja, ne možeš ti meni da pričaš, znam ja tačno šta ću da... Pa nisam te čula, razumeš, da si to rekao. Onda kad to budeš rekao, ja ti ništa neću reći. Ok, dobro, ne moraš, ali ti uopšte ne trebaš meni da kažeš šta treba pričam, ja i tako znam šta treba da kažem i znam kako ću sa kim šta da postupim, razumeš. Ali, evo ti, ajde da damo posljednju priliku i da damo maksimum od sebe. Ukoliko taj maksimum nije dovoljan, onda mislim da nema šta da se... Ali ti ja i nemamo problem dok se ne desi ovo. A znam, znam, znam. Mali pas. Kako bi ga gnjavio sad. Gde si tučao? Te pas, te pas. Tebe? Ne, imam tvoje jaklo. Ej, bolesni. Posle što je bolesni već? Znaš ti. Zna, gdje ću to da kažem? Šljokica.
kako ti Miljana pogledala. Kako odmor izvrće kao... Ne, ali ja ne mogu pričati o tim stvari. Moja priče, bre, bole me dupe. Ma ne zanima me, znaš, trenutno mi je lepo, stvarno neću da mislim o tome. Ja nisam došla ovdje da se pravdam, ja sam... Ma normalno. Svoje rekla i to je to. Ko hoće, hoće, ko neće, brate. Evo, kurac, ja se, ja znam da se borim uvijek do kraja i da ću cijel život tako da radim, makar 100 puta udarila glavom o zid. Uvijek ću da se borim do kraja i to je to. I znam kad odlučim da se borim da nema jače, brate, od mene. Možda Bucko ovaj trudoće. Kako si? Umorno, gladno. Ajde.